И поздравствуй, всем людям, мой день. И я с вами Гоши Дази Врес. Фак, не играмо Hard Games, него играмо VPC-тек со нова епизода. Ако сте приметили, на ово серијало вопше немам број епизоди. Једноставно узмем и one cut епизода, оно, снимам и причам о темама. Јако ми се то свиђа. Можда касније, негде на средини клипа. Ови клип, не знам колико ће тачно дуго трајати, али чекайте само да уключим YouTube на телефону, па за оно, са оно клипа, ако будем имао времена вопште, увиди прави фирлес. Ако будем вопште имао времена да, како се зове, да будем читао те теме, онда ћу да вам, онда ћу да причам о тим темама. Али, прва ствар о којој желим да причам је... ne znam kako da vam objasnim, ali ja se jako krivo osjećam. Imam sad skoro 20.000 subscribera, što nije mala brojka. Ne znam kako sam se provukao do 20.000 subscribera sa jednom igrom. Znači, igra Minecraft. Ja igram Minecraft i zabavljam se. Osjećam se, jako se krivim, osjećam zato što ne ulažem truda koliko bi mogao da uložim u YouTube kanal. Jednostavno, Minecraft ne traži previše ulaganje truda. Ima tu svašta da se snima, ali jednostavno... jako se osjećam krivim i želim da pokrenem nove serijale, ali ne znam kako ćete vi da se složite sa tim. Znam da 90% gledalca samog kanala gledaju Minecraft, ali ja se, rekao sam već, mnogo krivo osjećam zato što ova igrica mene iskreno nije mnogo smorila, ali ne znam kako je sa vama. Jako se plašim da će neki ljudi jednostavno da smorim, jer svaki dan izbacuje Minecraft, Omega League je pro najveći. Ne znam da ću da smorim neke ljude sa Minecraftom. I ne znam, razmišljao sam o pokretanju novih serijala, jer znači svaki dan o tome razmišljam, imam milion stvari u glavi, milion stvari u glavi, to se rima, nice. svašta sam planirao, možda uzmem novu kameru, tačnije ne novu jer nisam imao nikakvu staru, da uzmem neku kameru i da snimam onako real life klipove. Tipa, imam ono baš dosta stvari u glavi, ali ne znam stvarno kako ćete vi reagovati na to. Naravno, nema šanse da prestanem da snijem Minecraft, to je glavna igrica na ovom kanalu koja me je i koja je izgradila u stvari moj YouTube kanal. Nema smisla jednostavno prestati sa tom igrom, ali rekao sam, bit će u mnogo, ono, malo ću ponekad pokušati da snimim, bar onako jedanput mesečno, neki bolji kvalitetni klip od običnog Minecraft gameplaya. Zato što mislim da bi trebalo, ako već želim da uspem na YouTube-u ili da budem nešto, ne mogu da to uspem preko Minecrafta, jer ipak ovu igru snima 70%, zašto sam tako percentage danas, nemam pojma. Ovu igru snima preko 70% ljudi na Balkanu koji snimaju, kako već da kažem. Znači 70% kanala na Balkanu je Minecraft kanal. I ja jednostavno ne vidim sebe ono sa Minecraftom zauvek. Naravno, ja nikad neću prestati Minecraft da snimam, rekao sam već. Znači nemojte, molim vas, da razmišljate o tome. Jer kad sam rekao jednom da ću uvesti nove serijale, vi ste svi ono poludeli. What the fuck, Dex više ne snima Minecraft unsub. Ja zašto ne mogu da dobijem hit? Jako mi laguje, ping mi je ogroman. Znači ovo hitovi su ono veliki ping hitovi, zato što lik ne može da me hituje od mog velikog pinga. Ali jebi ga. Znači, razmišljao sam o svakakvim stvarima. Imam dosta stvari u glavi. Ah, ovo sam rekao već 1000 puta, ali nema veze. Jednu stvar ću malo da vam spoilujem. Znači, malo ću da vam spoilujem. Treba da mi stigne nešto. I kada to nešto stigne, treba će mi nekoliko lokacija. I onda posle tog će ići jedan malo onako zahtevniji video koji ja ne znam kako će vama da se svidi. Ja stvarno ne znam kako ćete vi reagovati na to. Vjerovatno ćete svi da, čim vidite da je to moj klip, vjerovatno ćete svi da izađete iz klipa i da kažete Dex je shit, da snimaj Minecraft, ali ja ću da se potrudim za taj klip maksimalno onako nevjerovatno i vidjet ću kako će to da funkcioniše. Stvarno ne znam šta da očekujem. Znam da će biti mnogo komentara, hoće joj Minecraft, zašto Dex nije snimio Minecraft umjesto ovog bullshit klipa.
Ali vidjet ću i sam šta ćete vi kasnije. Možda i neće biti tako, možda me stvarno i podržite. Ali hoću baš da vidim kako ćete vi da reagujete na to. Ok, jako try hardem novog lika, zato što želim da gubim, ne znam zašto, ali ne veze. Eto, malo sam vam ispojlovao. Možda će neki skontati šta je, stavio sam nešto na fanpage-u, možda će i to da vam dođe onako, da vam malo iskristališe misli, ali onda pratite Facebook stranicu, tamo ću da spojlujem dosta stvari što se tiče tog malog projekta koji će da bude shit, ali ja ću da uložim maksimalno truda u taj video, pa ćemo vidjeti kako će to da ispadne. Nije nikakav gameplay, samo to da vam kažem. Pa sad ono, ako hoćete nagađajte, ako ne, nema veze, ali ono, mislim da će se svidjeti, ako ne svima, bar 50% mojih gledalca. Danas sve nešto u procentima gledam, nema veze. Imam ovdje sok, jako mi se osušilo grlo, a nemam čašu. I think it's time to drink iz flaše. A ovaj lik je valjda gledalac, hajde da se slikamo sa njim. Da, vidio sam tog lika u chatu. Čekaj, kude ćemo, s ove strane, nemam pojma. Okej, slikali smo se. I facecam možete očekivati kad mi dođe ta jedna stvarčica koju sam poručio s eBay-a. Poručio sam onaj kao mount za, nekako se to kaže, tripod ili steadyshot, to nije steadyshot, to vam je kao neki tripod za, može se koristiti i za kameru i za telefone i za sve što može da snima video snimke. Možete da zakačite na njega bilo kakav uređaj i ono, može da vam služi. Mislim, nije ono, nisam video dimenzije, nigde na eBay-u nisu pisale dimenzije, ali kontam da je negde oko 40 cm, to je onako, to je valjda, znam da ima je naravno i većih i manjih, ali vidjet ću kad mi stigne kako će to da izgleda. Ne, nećeš, you won't, mate. Hajde da pokušamo da dobijemo još koji hit rod, i onda ćemo da vidimo komentare na onom klipu, zato što sam ja svoje otprilike završio. Samo sam htio da vam kažem to da ja sebe baš ne vidim samo sa Minecraft igricom, to jednostavno ne mogu, ja neću izdržati da snimam zauvijek Minecraft na mom kanalu. Između Minecrafta ću naravno da ubacim neki novi serijal, nešto, ali ovako ne vidim sebe zauvijek sa Minecraftom. Ali, ponovo ponavljam, nema šanse da prestanem da snimam Minecraft, to je glavna igra i to će se stalno snimati na mom kanalu, pa ćemo ono vidjeti kako ćemo. Sad mi je mnogo teško zato što nisam spremio komentare, ima ih dosta, pa ja ću da katujem ovdje video, kad nađem nešto zanimljivo ja ću vam reći. Kaže lik, šta te je motivisalo da snimaš na YouTube-u? Njegovo ime je HiSound, ako hoćete možete pogledati njegov kanal, ne znam da li snima nešto, ali lik se zove HiSound, pozdrav za tebe. Motivisao me je hate, ne znam, jako sam čudan, ali motivisao me hate. Ako mi ne verujete, možete pogledati moje stare video snimke. Znači, ja sam pre jedno godinu, dve, kad je to bilo pojma, nije godinu, pre jedno dve godine, ja sam tad počeo užasno aktivno da snimam. Izbacivao sam po dva klipa na dan nekad i support je bio katastrofalan. Znači, dva lajka, eventualno tri ako još neki drugi su lajkuje. Ja sam lajkovao klip sa mog akaunta i sa maminog akaunta, a taj treći lajk, ako ikad i bio, je vjerovatno neki moj drug sa Skype-a, Kamđi ili tako neko. A sve ostalo su bili pregledi od hejta. Znači, ljudi su me hejtovali. Zašto? Zato što su klipovi bili bullshit, pruka teška. Ali ja sam se trudio i to sam voleo i jednostavno nisam gledao hejt, samo sam nastavio zato što sam znao da ću, ako se trudim i ako neprestano snimam, da će se bar nekom to svidjeti i da će taj neko predložiti drugu, i da će taj drugi drug predložiti nekom drugom drugu, i tako sam se ja valjda, ovo je moj stari skin, lol. Tako sam se ja širio onako baš dosta što se tiče YouTube-a, i posle oko 7-8 mjeseci aktivnog snimanja, ponekad i double upload, ja sam stigao do 100 suba i bio sam presrećen. Znači, taj dan mi je bio najbolji dan u životu, tako sam se ja osjećao, bio sam srećen.
neverovatno, znači ne mogu da opišem koliko sam ja bio srećen za tih 100 suba. Mislio sam da sam neki veliki youtuber, dobro nisam baš mislio da sam veliki youtuber, ja sam mislio da je to sad neki velik uspeh, pa sam kao šerovao kanale, nemam pojma, ali imate taj klip na mom kanalu, jednostavno ne želim da brišem. Ako se nekad osjećate loše zbog vašeg YouTube-a zato što vas neko hejtuje, samo idite i pogledajte moje stare klipove i vidjet ćete da vaši klipovi nisu ni triput kakvi su moji bili i vaš support nije ni 10 puta koliko je moj loš bio. Ali ja sam nastavio i snimao sam redovno i aktivno. I mene od YouTubera je šerovao Tadix i to ono, baš kad je bio manji YouTuber, od njega sam dobio jedno 50 suba, tako nešto, i tad sam bio užasno srećen. I šerovao me Melon kad sam imao 800 suba, to nikad neću zaboraviti, bio sam mu nevjerovatno zahvalan. Znači, šerovao me i napisao kao Dexu treba još malo do 1000 suba, podržite ga. I u 3 dana sam ja skupio 200 suba, to je bilo ono bum bam bim. Hvala Melonu zbog tog jer me je užasno progurao i dao mi motivaciju da nastavim u moj lag, jej, volim svoj internet, nice. Ne znam, i da tad nije bilo Melona, naravno da bi nastavio, ali to je vjerovatno išlo sporije i eto, jedini koji me malo da kažem progurao su Tadix i Melon i hvala im mnogo zbog toga. Eto, moja motivacija je ono žestoko bila hate, samo hate. Zbog hejta sam ja sebi rekao, ako te neko hejtuje, to znači da si loš, poboljšaj se. I ja sam samo snimao i probao sam da se poboljšam, ali to nije uspevalo na početku, ali sada kako sam, ne znam kako da objasnim, malo odrastao, skontao sam šta sam grešio i to sam popravio. Naletao sam jedan komentar koji mi je sad onako pam papovo, jer sam, ovo mi je jedan od jedinih komentara koji sam opročitao. Kaže lik Danex sa 12, Royal Games and More. Ako želite, možete pogledati njegov kanal DANNEX. Kaže lik ovako, ovako Dex, ja sam razmišljao i skontao sam da je previše MC-a ili TMC-a, to je SG klipova na Balkanu, tako da me već sve smorilo. Ali ovaj klip je korak, sve za komentari, okej. Kaže neke fore klipove kao Koffs, to me nekako budi iz bede i zasmejava Danex na seriji. Ah, ne treba da seraš. Inače, super si lik i sve to. Veliki pozdrav za tebe, hvala ti što misliš tako, zato što ovaj komentar mi je sad prosvetlio po znacima navoda, jer, eto, vidim da se neki lik slaže sa mnom što se tiče toga za MC-a i SG-a. Eto, ako vi također mislite nešto kao ovaj lik da je previše SG klipova na mom kanalu, samo mi to napišite jer bi mi mnogo značilo da vidim bar 10 likova koji kažu da je previše SG-a. Naravno, 50. put u istoriji ovog klipa kažem da neću prestati sa SG-om, to je glavni serijal, pogotovo ne sa Minecrafta. Minecrafta će biti još više i više, ali eto, rekao sam vam samo zbog SG-a. Recite mi da li želite neke adventure mape, parkour mape sa Vivićem, sa nekim drugim drugom, znači ono da bude zezancija i to, mislim da bi se to vama najviše svidjelo. Vidjet ćemo i sami kako će to sve da funkcioniše. Meni treba Gepel, samo da me ovaj lik ne pogodi sa bo... Ima je pola srca. Nema veze. Mislim da nema više ovdje komentara. Vidio sam, svi komentari su na neki način isti. Dex, kako ti je u školi, top 5 PvP-era, bla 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 bla. Na te komentare neću da odgovaram, zato što jednostavno 1000 puta sam to pričao. Tako da hvala svima ljudi koji ste pogledali ovaj video. Ne zaboravite u komentarima da mi napišete da li i vi mislite da je previše SG klipova na ovom kanalu, da li da krenemo nešto drugo, tipa neke zanimljive mape, ne znam, parkour sa drugovima, Vivić, Boro, tu sa kim se još družim. I ako želite, naravno napišite u komentarima, ostavite like i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!